Tačno znamo iz prošlog serijala, ako se sećate, to je Konstantin, vokalni sastav, ili hor, ili kako... Vokalna grupa. I nastupili ste zajedno sa Markom, je tako? Da, Marko Milanović je nastupio u finalu i mi smo se nešto šalili sa njim. Prihvatili smo da učestvujemo u finalu, da učestvujemo u stvari uopšte u serijalu, samo ako uđe u finalu. Marširaju zastave, zvone koraci u ovoj noći. Ali sada kada govorimo o Mariju i vašoj saradnji, kako ste se vas dvojice uopšte povezali i da li ćete dalje, ukoliko Marko prođe dalje, ići u polufinale i u finale zajedno? Možda je to pitanje za tebe, Mariju? Pa, pošto pevam u horu već duže vreme i počeo sam i u Konstantin isto da pevam. Mislim, pre toga smo i došli na tu ideju, ali pošto pevamo duže vreme u horu i onda, ne znam, jednostavno sam njemu predložio da nastupimo zajedno, zato što nekako hteo sam da taj nastup bude malo potpuniji, zato što nekako ta matrica kada se pušta nije mi interesantni. Interesantni mi je na klaviru, pošto... Da, nekako smo došli zajedno na tu ideju.